Dobroveče i dobrodošli na promociju knjige Miloša Petrika Mlad si da se proslaviš. Sa nama je autor, Zdravo. Potom urednik Dragan Babić i Tijana Tropin, to jest ja u svojstvu moderatorke. Kao prvo voleo bih da pozdravim Miloša Petrika i da mu se zahvalim u ime publike što nije krenuo stopama Mišela Uelbeka, nego se ipak pojavio na ovoj promociji. Da, pa bilo bi malo teško da se neko u 30 jedinici požali na to, da se osjeća mir iz goriva, to je kao normalno. Ako se ne bi osjećao mir iz goriva, o tomu se vratno ne bi ni krenulo. Dakle, za početak mogli bismo da kažemo po neku reč o dosadašnjem stvaralačkom putu Miloša Petrika, mada pretpostavljam da je većini prisutnih on srazmjerno poznat. Dakle, Petrik ima jednu uzornu spisateljsku životnu karijeru za sobom, što znači da je imao nekoliko različitih zanata i profesija koje je obavljao sa promenljivim uspehom, ali jednakim žarom. I bar jednu prethodnu knjigu, to je Siva hronika, koju, ja mislim, makar žanrovski ljubitelji među vama dobro poznaju. I volao bih, ako možemo, da čujemo od samog autora po nešto o tom razvojnom putu dosadašnjem, koji je kulminirao pojavljivanjem ove knjige. To je kao kada na razgovoru za posao pitaju, kažete nam nešto o sebi, već znate sve. Ne znam, odavde sam, rodio sam u Beogradu, izdržao sam kaznu osnovnih studija na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Radio sam u advokaturi, radio sam u javnoj medijskoj ustanovi Radio Televizije Srbije. Onda sam, negdje u tom periodu sam, mislim, počeo da objavljuckam tu i tamo, uglavnom kratke priče, i to uglavnom za Radio Beograd. Do biblioteke Karlo Beljinski u Somboru, Radio Beograd, odnosno RTS je bio moj najveći izdavač ako se gleda broj objavljenih priča. Onda sam počeo da se bavim kompjuterskim igrama, odnosno dizajnom kompjuterskih igara u jednoj domaćoj firmi i tamo sam za sebe. To uvek može da se promeni. Dobro, hvala. Sada bih zamolila urednika da vam se obrati. Vi ste vjerojatno pozvani da kažete uvodnu reč o knjizi koja je večeras pred nama. Da, dobro večer, ja ću se truditi da budem sažet i zanimljiv za ovo potonje, ne mogu da garantujem za ovo prvo, ću se zaista potruditi bude tako. Pa, ovo je malo nezgodna situacija, jer sam ja jedini, to jest ja sam ona osoba među svima vama ovde koja najmanje zna o Miloševom radu pre ove zbirke i o Miloševom razvojnom putu, životnom i profesionalnom pre ove zbirke, stoga se onako osjećam kao uljez, ali, bože moj. Ova zbirka je zapravo nagrađena zbirka na konkursu koji Biblioteka Karlo Beljinski Sombora organizuje u okviru Somborskog književnog festivala, koja je jedna mala, ali ambiciozna manifestacija koja traje već 4 godine i mi 4 godine raspisujemo konkurs za drugu knjigu mlađih autora, jer smo shvatili kada smo pokretali konkurs da tih konkursa za prvu knjigu ima dovoljno, odnosno da ima određen broj, to je dovoljan broj da svi oni koji zaslužuju taj prvenac mogu do njega i da dođu, a tih konkursa za drugu knjigu u tom trenutku, dakle recimo 2015. to je krajem 2015. početkom 2016. nije bilo, međuvremenu se pojavio taj konkurs Trećeg trga koji je koncipiran na taj neki sličan način kao i naš, ali eto, mi objavljamo druge knjige autora do 35 godina i Milošev rukopis nam je onako došao ne baš u zadnji čas, ali onako tu pred kraj, što se tiče njegovog broja njegovih godina, ali je došao i pred kraj konkursa ovogodišnjeg i to se, ja mislim, već drugi put se dešava da rukopisi koji su nagrađeni dođu da li poslednji dan konkursa ili dan, dva pred kraj. Mislim da je bio baš poslednji dan. Prošle godine devojka koja je objavila isto iz Beograda, devojka, ona je poslala, ja mislim, tipa
23:58 tog nekog datuma i kao to je to. A ti si poslao negde u toku tog poslednjeg dana, sad ne znam tačno. Ne sviđu se tačno, ja sam kasno saznao za sam konkurs, pa zato sam kasnije slao. To je nekako nama koji odlučujemo o tome ko će biti nagrađen neki dokaz da ljudi koji pošalju poslednji imaju više vremena da rade na tom svom rukopisu, naravno da oni koji pošalju prvi, i to se evo drugu godinu zaredom ispostavilo kao tačno. Miloševa knjiga je prva u toj ediciji našeg festivala koja je prozna knjiga, zapravo mi smo sad objavili 3 pesničke knjige i žiri koji činimo ja, moja supruga Tamara koja je i pokretač svega toga i Branislav Živanović, naš prijatelj, pesnik i kritičar. Zapravo čekamo već 4 godine jednu proznu knjigu i kada se pojavio rukopis koji je na kraju i oštampan i koji je pred vama, nama je onako bilo drago što se pojavio dobar prozni rukopis i onda kada smo ga iščitali 2-3 puta, onda nam je bilo još draže što se pojavio kvalitetan prozni rukopis. I u tom trenutku kada je Miloš nama poslao knjigu, odnosno taj rukopis, na zdravlje, mi smo shvatili da će verovatno to biti ta knjiga koja će se štampati, odnosno taj tekst koji će se štampati. Ono što zapravo je istaklo ovaj rukopis od nekih 20-ak do 30 ostalih koji su poslati ove godine, nije samo to što je u pitanju dobra, kratka proza, nego što je u pitanju proza koja nije uobičajena za našu savremenu produkciju. U pitanju je jedna formalna i žanrovska mešavina gde on se poigrava između klasične kratke priče i nečega što se zove flash fiction, s jedne strane kada govorimo o formi, i s druge strane poigrava se sa nečim što ima primesa fantastike i naučne fantastike i onoga što nije, dakle što nije žanrovska proza. I zapravo su ta neka dva poigravanja, odnosno ta poigravanja na ta dva fronta su ono što je Milošev rukopis izdvojilo od svih, a zapravo ono što mislim da bi njega moglo da izdvoji od cele te kratkopričaške produkcije prošlogodišnje to jest ovogodišnje i od produkcije autora naše generacije, i zapravo taj jedan dobar i zdrav humor koji Miloš ima u svojoj zbirci, gde smo mi čitajući taj rukopis, svako od nas troje je pronašao od tih nekih 20 nešto priča po recimo 2-3 koje su nam bile onako na prvi pogled jako duhovite, i onda kada je priča otišla samo na prvi pogled. Na prvi pogled 2-3, onda smo kasnije shvatali i ostale, ali i onda kada je rukopis otišao na prelom, onda se meni javio prelamač iz biblioteke koji je rekao ko je ovaj čovek i zašto je on toliko duhovit. I to je nešto što ne postoji u našoj savremenoj produkciji mlađih autora, gde svi onako pišu sa nekim planom, sa planom da se nametnu kao neki novi reinkarnacije, neke nove reinkarnacije nekih etabliranih pisaca, a pritom mislim da Miloševa namera nije bila takva. Ovo je jedno stvaranje, to jest jedan rad u aršinima koji su njemu poznati, sa kojima on može da žonglira kako god želi i da to onako da predstavi čitaocima na koji god hoće način, i čitaoci to prihvataju otvoreno i onako sa jednom dozom zainteresovanosti, ne samo zbog tog humora, nego zato što su u pitanju priče koje su njima bliske i koje neće biti bliske samo vama koji pratite Milošev žanrovski rad do sada, nego i drugim čitaocima koji nisu toliko izverzirani u toj nekoj žanrovskoj književnosti. I sad ja ne bih da zvučim kao neko ko preterano hvali rukopis iza kojeg stoji, ali zapravo mi smo ovaj rukopis izabrali krajem marta, dakle pre neka 3 meseca, i onda je on objavljen pre jedno mesec i po dana, negde pred taj naš festival koji se održava početkom maja, i do danas je prošlo određeno vreme, i mi koji stojimo iza njega i dalje stojimo iza njega. Ja sam uzeo ovu knjigu pre nekoliko dana i pročitao nekoliko priča opet i došao sam do onog zaključka, nismo se prevarili, nismo napravili grešku. Što se dešava kada radite u nekim žirijima i kada birate nekoga da dobije neku nagradu, može vam se činiti posle određenog vremena da ste napravili grešku
da ste izabrali nekoga za koga vreme pokaže da nije bio vredan te vaše pažnje ili da niste nekoga ko bi bio vredan iste te pažnje, ovde nije takav slučaj. Znači ovde mi stojimo i dalje iza tog rukopisa i mislim da kada dođe do te neke 3., 4., 5. Miloševe knjige, da ćemo mi i dalje stajati iza ove i da će ona biti čitaocima jedna od tih koja će ostati upečatljiva i što se tiče žanra i što se tiče forme. Eto, toliko mislim za sada, bar za to uvodno predstavljanje. Hvala vam. Ovo je bilo vrlo iscrpno i pohvalno uvodno predstavljanje. Sad, ja bih mogla da dodam, recimo da je Petrikova proza u ovoj knjizi u odnosu na prethodnu zaista znatno razigranija. I Petrik ovde sebi daje više slobode i u pogledu formata, jer kao što ste vi pomenuli, dužina priče vrlo varira od onih koji su krajnje kratke i sažete maltene gegovi u proznoj formi, pa do onih koje već imaju neki obim klasične kratke pripovetke. Ovde i dalje postoje tipične SF priče i tu bih mogla da izdvojim Hibrid, na primer, ali postoje i priče u klasično realističnom ključu, kakva je uvodna simulakrum koja, čini mi se, pokazuje onako u najlepšem svetlu Petrika realistu. Međutim, jedna stvar koja se za mene lično izdvojila prilikom čitanja jeste što ovde postoje i izvesni formalni eksperimenti koji do sada nisu bili toliko prisutni. Pre svega je tu u pitanju neko poigravanje glasom pripovedača u određenim pripovetkama, recimo malo to spomenuti Hibrid, ali i prva priča je jedan formalni eksperiment, onako klasično postmodernistički, to se kod tebe do sada nije viđalo, pa bih voljela, ako može da kažeš šta te je podstaklo, pretpostavljam ipak neki različiti uslovi stvaranja, da tako malo otvorenije i veselije eksperimentiraš sa različitim pravcima i žanrovima. Uz najbolje ovdje nisam siguran da razumem pitanje na pravi način, ali zašto je različito? Zato što ne moram da živim od pisanja, pa onda pišem šta mi se piše, a dosadi mi da pišem jedno te isto stalno. Koliko god ja voleo, ne znam, da preciziram malo. Siva hronika je u suštini jedan žanrovski vrlo precizno određen spisateljski poduhvat. Međutim, u ovoj knjizi postoje različite kratke priče koje se međusobno dosta razlikuju žanrovski, a opet neki od njih i u okviru odabranog žanra predstavljaju izvesni eksperiment. Tako recimo Hibrid koji ima te 3 različite celine koje se onda sklope u jednu, ili prva priča koja takođe ima 3 vrlo kratke priče, slično onim drugim gegovima, ali koje opet zapakovane zajedno predstavljaju celinu koja onda time stiče sasvim novi smisao. Da li je za taj konkretni postupak nešto bilo određen postupak? Pisanje kratkih celina koje se onda potom sklapaju u veću. Da, sad mislim da zapravo razumem na šta ciljaš tačno. I pohađam radionicu pisanja kod profesora Zorana Živkovića, ako sam to mislila. On je jedan od ljudi koji se bavi tom kolažom, odnosno ne baš kolažom, ali omnibusnom formom dosta. I moguće da je on kriv za neke od tih stvari. A opet, ja ne moram da živim od pisanja srećom, tako da mogu da radim šta mi se radi. A pošto ne znam, nekako volim, imam čini mi se neku naklonost prema ironiji kao emociji, pretpostavljam. Da li ironija, emocija, jeste. Recimo da jeste. Posle nekog vremena prosto dosadi ironisanje u prazno, onda želim da zapakujem malo drugačije ili malo bolje. Uvodna priča Simulakrum, na primjer, predstavlja jedan odličan proizvod takve ironije koja je usmerena na savremenu umetničku scenu. Da. Oni su prvi počeli. To je sve što imam da kažem. Ali ne postoji neki pripovedački ekvivalent te priče koji bi bio posvećen našoj književnoj sceni.
Ne, nekako nisam možda dovoljno upoznat sa književnom scenom ili možda dovoljno i možda se nadam nečemu, pošto možda nije najpametnije zamerati se još uvek. Ovo je tek druga knjiga, evo, Dragan je najavio 5. ili 6. tako da onda ću da počnem možda. Za sada nemam primetbi čak, ja sam recimo bio veoma prijatno iznenađen time što postoji neko ko će ne samo da raspiše konkurs, nego na tom konkursu onda da dodeli prvu nagradu rukopisu nekog koga ne poznaje. Tako? A onda ne samo što će profesionalno da uredi i da lektoriše tekst, što je, ja mislim, veoma neobično, ili makar neuobičajeno za naše uslove, nego čak neće ni da traži nikakve novce da bi se to štampalo i objavljivalo, što se recimo retko dešava. Ja mislim da je dovoljno sa strane pisca da uloži rad, ako neki izdavač smatra da je njegov rad dovoljno vredan, zašto da se pisac samo finansira, ovako smo dovoljno u kokozu da, ne znam, još mi samo fali da imam gomilu knjiga koja nikoga ne interesuje. Tako da moguće da malo smo da to sad stavili, moguće da nemam razloga preterano ni da se žalim u stvari. Dobro, raznovrsnost je negde ključna reč i kad su u pitanju miljeju koje su različite priče smeštene. Dakle, osim te umetničke scene, imamo i, hajde da kažemo, svet arheologa, imamo i svet IT industrije u priči Sistem, u nekoj, čini mi se, vrlo bliskoj budućnosti. Da, to je priča koja je objavljena u godišnjoj antologiji Nešto diše o mojoj torti, ali ne mogu se setim sad koji broj, da li 4, da li 5, to je horror antologija, to je SF horror iz bliske budućnosti. Ta priča je kod tadašnjeg uredništva antologije prošla veoma zapaženo, toliko što mi se neko od njih rekao da to nije baš horor, ali ali im se dovoljno svidalo. Ali im se dovoljno dopalo, dakle, opet za to neću da se žalim. Dopadaš mi se iz razloga iz kojeg, ne znam, iz razloga iz kojeg nisam mislio da će mi se dopadaš i meni okej. Da, ono što je u toj priči, recimo, vredno zapažanja, nije toliko hororičnost, koliko prvo uspešno preneta atmosfera rada u savremenoj korporaciji, što opet sa druge strane jeste da nekad hororično. Da, to je neka vrsta sporovoznog egzistencialističkog horora u stvarnom životu. U priči je malo dramatičnije. Malo, da. Onda tu je i priča advokatski triptih, ako se dobro sećam. Da, to je, tu sam spreverio malo. To je priča koju ja nisam napisao. Bukvalno ni jednu jedinu rečenicu iz te priče nisam ja smislio. Ja sam ih samo malo kolažirao. Bukvalno svaku sam čuo nekad, od nekoga. I to sam jedno duže vreme pamtio i zapisivao i advokatski triptih. To je to doživljeno iskustvo koje prosto vrca iz pojedinih pripovedaka. Da, i naravno, poslednja priča koja je meni lično vrlo draga, ovaj Sastanak na slepo. Među nama je trenutno jedan od zaslužnih ljudi za tu priču. Konkretno za priču Dalekog puta u bioskop zvani Čaplja. Dobro, možemo da... Ne bih sad da ofiram Jel mogu? Odlično. Poznajem čoveka kojeg je mrzilo da ode na sastanak na slepo, koji je bio praktično namešten i ugovoren kao indijska svadba otprilike, zato što je bioskop bio previše daleko. I to je jedna od situacija koja se pojavljaju u priči je i ta. Dobro, sad kad znam kakav je događaj poslužio kao inicijalna kapisla za stvaranje ove priče... Jedno od, ima kojašno to. Da, mogu da kažem da je to zaista zabavno, zato što u samoj priči ima i malo omaža filmovima katastrofe, i SF-u, i specijalnim efektima, i reklamnim kampanjama, i svemu živom. Ima, naravno. Ja sam razmišljao malo o tome, ako bi neko, to dok sam još bio bećar,
da se ogradim odmah. Dok, ako bi neko meni ugovorio takav sastanak, da li bih otišao i ako ne, zašto ne i šta je najgore što može da se desi? To je on, ne mislim najgore što me, najgore, ali najzanimljivije možda što bi moglo teorijski da se desi tom čoveku. Ili najzanimljivije što ja mogu da smislim. Sigurno postoji nešto bolje. Dobro, i imam još jedno pitanje koje sam, mislim, zapravo postavila i uživo pre ovoga, kad sam tek dobila rukopis u ruke. Da li postoje šanse da se neke od ovih priča koje zaista nude izuzetno zanimljiva narativna jezgra ili imaginarne svetove, da li postoji mogućnost da se nešto od toga malo razvije? Za mene je, recimo, postavka hibrida. Nešto tako da kažem, hibrid mislim da ima najviše potencijala da bude jedan tipičan SF roman. Ali moralo bi mnogo da se radi. Ne kažem da neću raditi, ali trenutno ne radim na tome, trenutno ne razmišljam o tome. Naravno, o toj priči je razmišljeno više nego što je ušlo u tekst. Eto, to mogu da kažem. Dobro. Sad, ako možemo eventualno da se vratimo ovamo. Petrik je pomenuo kako je do sada njegov najverniji stavač Radio Beograd. Sad, meni se čini da se to, recimo... Konkretno RTS, Radio Beograd nema sopstveni završenje. Čini mi se da se to odražava, recimo, na dijaloge, na njihov kvalitet. Da li biste se vi složili tamo? Pa da, mislim da je to jedna od... recimo, jedan od bitnih problema naše savremene proze je ta nemogućnost pisaca da prirodno napišu dijaloge, gde to verovatno ima smisla u njihovoj glavi, a kada se to čita, ili bar se meni čini kada se to čita, deluje kao, ne znam, tekst provučen kroz Google Translate 2-3 puta napred-nazad. I ono to deluje jako plastično i jako onako robotski i jako je mali broj pisaca koji to uspevaju da urade efektno. Recimo, za mene je najbolji primer Uglješa Šetinac, čovek koji je fantastičan pisac, to je fantastičan prozaista, koji piše fantastične dijaloge, ali ih radi delom zbog toga što ima jako bogato iskustvo pisanja drama. Mislim, čovjek je dramaturg po struci i on je meni onako prvi pik što se tiče tog kvalitetnog pisanja dijaloga. Bez obzira na to ko su junaci, da li su, to jest kojeg su pola, kojeg su uzrasta, profesije, šta god. To je jako bitno za neko prirodno čitanje proze, a mislim da je problem piscima da dođu do toga zapravo manjak njihovog čitalačkog iskustva. To je ono što kod Miloša ne postoji, ili ne postoji na taj način na koji postoji kod ostalih pisaca njegove generacije. Jer mali je broj mladih autora koji postupaju po principu po kojem on postupa, odnosno koji ne pišu zato što im je došlo ili zato što žele ili zato što im je dosadno u životu, nego se bave pisanjem, kreativnim pisanjem sopstvene proze ili poezije kao jedan od načina svog izdržavanja. Dakle, on ima iskustvo prevodioca, ima iskustvo nekoga ko se bavi u različitim formama i mislim da je to ono što se vidi najviše u dijalozima. To je to što ste vi rekli. I to je jedna od stvari koje se ne viđaju često. Ne samo kod pisaca te neke mlađe generacije, nego i kod pisaca koji su stariji od njega, koji imaju više izdanja iza sebe. Kako to popraviti, ne znam, sem nekim neprestanim čitanjem i neprestanim učenjem, jer i pisanje je produkt nekog učenja, kojeg Miloš ima više od drugih ljudi, to je drugih pisaca svoje generacije, ali je to neophodno radi nekog razvitka. Ukoliko njegova naredna dela budu ostala na ovom nivou kvaliteta dijaloga, to verovatno neće biti dobro, jer znači da se nije razvio dalje, ali ja ne verujem da će se to desiti. Znajući čime se on bavi, sa čime barata, ne verujem da će se to desiti, ali da, to je jedna od upečatljivih stvari u rukopisu koje mali broj čitalaca primeti, tako da svaka čast na primetbi. Hvala.
Da li bi ti možda želeo da dodaš nešto o tome koji pisac dijaloga je na tebe uticao? Pomenula si advokatski triptih, mogu da kažem imena sedmorice, ja mislim čak, ne sedmoro, pardon, advokata koji su napisali tu priču umesto mene. Pokrao sam sve što je dobro. Ne sve, ali okej, dobar deo je kraten. Što se tiče pisanja dijaloga, nemam... Ako imam uzor, ne znam da ga imam, ne primećujem. Ne pokušavam da se ugledam ni nekoga, ali konkretno za dijaloge se trudim zaista da ukradem što je moguće više. Odnosno da obratim pažnju na to kako ljudi govore, da onda kada ja pokušam da simuliram prirodan govor, naturalistički govor, normalnog čoveka, ne zvuči kao robot, nego da zvuči kao neko ko bi mogao da zapravo tu rečenicu izgovori. Ako mi je neko uzor za dijalog, nisam primetio. Verovatno je nešto što sam čitao uticalo, ali mislim sigurno, ne, ili gledao. Šta sam gledao? Filmovi. Vrlo moguće i to. Dobro. Postoji jedan aspekt ove knjige, odnosno dobar deo knjige koji smo u ovom večerašnjem razgovoru malo zanemarili, a u pitanju su kratki i najkraći tekstovi u zbirci. Dragan je pomenuo flash fiction i sa tim se slažem. Čini mi se da je ovaj vid proze koji je kod nas ipak malo zanemaren generalno, a koji je idealan ili za časopisnu formu ili u najnovije vreme pre svega za neke internet platforme, kod nas uglavnom nedovoljno razvijen. I Petrik ovde dosta lepo u onim uspelijim kratkim pričama, najkraćim, uspeva da balansira između gega i neke malo negovanije proze. Da li možda kažeš eventualno da li je rad na nekim određenim platformama, ako se dobro sećamo, pitanje između ostalih Wattpad i tako dalje, da li je to možda imalo uticaj iskustva sa radom i sa pisanjem takvih tekstova? Wattpad je ranije bio neka vrsta društvene mreže za pisce, sada je vrsta društvene mreže za neke mlade osobe iz Azije koje pišu o svojim fantazijama veoma čudne i dugačke forme. Što je sasvim okej, ali ne znam, meni deluje previše nekako sve slično jedno drugom i previše nategnuto. Međutim, ja sam jedno vreme postojala jedna mala zajednica pisaca iz žanra, ja sam u kontaktu sa nekima od njih i mi smo jedni drugima zadavali ponekad zadatke, pisanje kratke priče na temu ili kratke priče koja je ograničena i sa gornje i sa donje strane. Mora. 333 reči, ni manje ni više. Ne dolazi u obzir. Mora da sadrži ovu ili onu reč, mora da sadrži ovu ili onu rečenicu i moguće da sam tako počeo da razvijam možda veštinu u pisanju tih kraćih oblika, tih kraćih forma. Ta vrsta discipline je kod nas piscima uglavnom strana. Mislim da u tome možemo da se složimo. Ja nisam primetio da je imala, opet ne kažem ti, sigurno upućenija. Nadam se. Okej. Ja ne bih da ovo još privodimo kraju, ali nisam sigurna o koji aspekt nismo još pokrili. Pa nema, ovo je jedna relativno kratka knjiga i ima svašta i mislim da je otprilike obrađeno sve. Drago mi je što je moj pokušaj smisla za humor prepoznat od urednika i to je recimo nešto što ja mislim da teško prolazi, tako da sam tim prijatno iznenađen. Da, postoji jedna priča koja se zove Sat, koja je vrlo jednostavna, u kojoj se taj glas pripovedača javlja i ne radi ništa sem što broji od 6000 pa do 0, odnosno do 1, verovatno zamišlja se scena kako je on u nekom zatvornom prostoru, kako taj sat otkucava. Mislim, to je naratološki gledano ništa.
Mislim, nema tu neke velike priče, ali je ta priča napisana tako da ide između tog odbrojavanja sata i njegovih komentara. I to je, ja mislim, prvi tekst koji sam ja zatekao u ovom čitanju rukopisa koji nama dolaze na konkurs, da sam se ja naglas nasmejao, mislim, to se ne dešava. Ili se meni bar ne dešava često. I gde je kao super, to je to. To je bila negde sredina rukopisa gde sam ja kapirao sad, to je to. Sad samo se nadam da će tako da se nastavi. Nastavilo se tako i mislim to je jedna od stvari koja kad se čita, verovatno je ta priča zanimljiva da se pročita. Ali naglas mislim, ali to je jedna od tih priča koje mogu da se pročitaju kao ne znam, transkript nekog stand-upa. To nije, kažem, nije ništa što se tiče pripovednog umeća, ali je duhovito i onako vrcavo i to je nešto što se ne javlja često i što treba pohvaliti. Ok, hvala. Koja je tebi omiljena priča? Mislim da sam do sad već postalo jasno koje sam priče najviše puta pominjala, a to su hibrid i sastanak na slepo, koje su mi oba onako vrlo dragi. Sastanak na slepo ima jednu malu manu na kraju. Da smo pominjali u razgovoru uživali, izvoli. Neću da pokrijem da ima kraj. Okej. Mislim, nadam se da će bar neko iz publike pročitati ovu knjigu. Znam ih. Hoće gotovo možda čak neki. Ne, jeste, slažem se zapravo, pričali smo o tome i najzbiljnije, ja sam mislio više da radim na toj priči, međutim sam saznao da postoji konkurs 2 dana pre isteka konkursa i mislim sledeće godine, zavisno kad biste ga raspisali, vrlo lako moguće da ne bih ispunjavao uslov broja godina. Mislim, sledeće godine ću napraviti 35, pa je bilo malo... U svakom slučaju, drago mi se da si zadovoljna tom pričom u očekivanom obliku u kojem je izašla. Ja sam generalno vrlo zadovoljna čitavom zbirkom, a pre svega činjenicom da se uopšte pojavila, pa bih u to ime mogla da se zahvalim biblioteci i konkursu. Primetno je prosto, mislim, koliko se ti kao pisac razvijaš tokom vremena. Sad, ja bih lično više volala možda neki još malo duže forme, ali ovde se zaista u odnosu na Sivu hroniku vidi malo više slobode i lepršavosti, možda malo više humora, svakako malo više hrabrosti da se eksperimentiše. Sad, ono što je i dalje ostalo kao verno korenima, jeste sklonost da se parodiraju neka opšta mesta, ne samo naučne fantastike, nego i drugih žanrova i podžanrova. Eto, recimo pričicu, izvinjam se na kolokvijalnom izrazu, kratku priču Krv Atlantide, nismo do sada uopšte pomenuli, iako se ona vrlo lepo poigra o okultnim istraživanjima nacista za vreme Drugog svetskog rata. I to je jedna tako kratka i duhovita minijatura na sasvim neočekivanu temu. Da, i to je recimo jedna od onih priča za koje mogu tačno da ti kažem šta je inspirisalo. A inspirisalo je, ako se sećaš dobro, sećaš se možda poslednjeg pasusa, inspirisalo ono što sam jeo za ručak tog dana. Najozbiljnije. Ali eto, nekako priča nastane od nazad i i onda se nekako probija ka svom početku. Da, onda dođe do početka. Zašto je meni smešan naziv jela koji jedem tamo, recimo? Nadam se da je bilo ukusno. Ja sam spremao. Sad, takođe se nadam da neko u publici ima pitanja, komentare, dobronamerne savete ili jednako dobronamerne kritike. Zlonamerno dobacivanje, grup podsmeh takođe prihvatamo. Kako ko? Niko. Kad si roman? Koji roman? Trenutno na najmanje jednom romanu zapravo radim, kad će jedno napisati roman,
moja sales menadžerka i marketing menadžerka se oglašava iz pozadine, kaže 2021. najranije. Najlakše napisati, to je pisanje je najlakše deo puta od, ne znam, od ničega do listova od mrtvog drveta štampanih tekstova. Treba nekako doći do nekog ko je dovoljno angažovan i dovoljno zainteresovan da taj tekst uredi, da ga uredi i da ga lektoriše recimo i sa stilski i sa tehničke strane, da ga odštampa i da ga distribuira na ovaj ili onaj način. Tako da, u stvari, ja bih sad zamolio Dragana da kaže kako će se distribuirati knjiga za one koji bi bili zainteresovani da je kupe. Za one koji bi bili zainteresovani da je kupe, knjiga će najverovatnije se pojaviti vrlo uskoro u knjižari Beopolis koju možete zateći na vašem pri izlazu iz ovog objekta i opet najverovatnije preko internet platforme Makarta. Eto, stay tuned. Da, umeđu vremenu ovdje gomilica, ja mislim da je bukvalno sve što trenutno imam na prodaju, tako da ako ste raspoloženi možete i večeras. I sad, dakle, da zaključimo, Miloš Petrik je autor koji poštuje vašu inteligenciju i vaše vreme, tako da svakako se nećete pokajati, niti ćete mnogo vremena izgubiti na čitanju ove knjige. Ja sam poslao, kad sam dobio ovu gomilicu primjeraka knjige, poslao sam jednoj drugarici koja živi u inostranstvu jedan, uz poruku, ako ti se ne dopadne, makar je kratko. Tako da mi je drago da si ti prepoznala tu vrednost ove knjige. Ne oduzimam mnogo vremena. Ne, ali evo ja sam u trenutku kad sam dobila rukopis do sada, pročitala sam celu knjigu 3 puta, spremajući se za ovo veče, dakle, nije bio neki preveliki trud, naprotiv, čak i u 3. putu sam onako u pojedinim pričama uživala, tako da zaista možemo da završimo sa tom preporukom od srca. Ja vam se svima zahvaljam što ste došli. Aha, pitanje iz publike. Malo pre bi postavila pitanje o pitanju iz publike. A zahtevi iz publike? Izvolite. Pa dobro, pre nego što pisac Petrik počita taj skeč koji mu je tražen. Da se zara pitam, prevodiš li ti što od ovoga na engleski? Ili na neke stranske jezike? Šaljiš li to negde? Mene pitaš? Pa ne, ti je prevodi tvoje pričane. Da li prevodim nešto od ovoga na stranski? Pa da, mislim. Ne ništa od ovoga. Nešto od ovoga sam pokušao da objavim na nekim stranskim jezicima, pa nisam imao uspeha, ali imam nekoliko priča koje su objavljene na engleskom po inostranstvu i bit će ih još, nadam se, još pišem, nisam ništa od ovoga najverovatnije ne, osim u slučaju da se ne desi drugačije. Što je moguće. Hvala. Evo ih. Dugačka je i vruće je. Ne, čekaj. Ispunit ću ti želju. Nemojte. Ali, samo da im čekajte. Tu su, tamo. Ali izražajno, molim. Mnogo tražiš. Vežbali smo, ajde. Sat. 5998, 5997, 5996. Čim sam otvorio oči, video sam brojčanik. Digitalni, crveni, kao na autobuskoj stanici. I odbrojavao je naniže, sekundu za sekundom. Bilo mi odmah jasno da ne znam gde sam, što i nije tako neobično, budući da nikad nisam bio lamurniji. Glava mi je bila bolna i teška, kao da je jedno 4 puta veća, jezik kao da sam žvakao tirač, a odeća mi se osjećala na likere pedere. Povratio sam. 5931, 5930. Prvo sam pomislio da me ko zna šta povelo kući iz kafane i brutalno iskoristilo, ali onda sam se setio da nigde nisam izlazio. Zaspao sam ispred televizora. Preznao sam se i ponovo povratio. 4967. Pored brojčanika, soba je bila skoro potpuno gola.
Krevet na kojem sam se probudio zapravo bio kožni kauč, potpuno nov, još uvijek pokriven najlonom. Šuškao je dok sam se premeštao. Pored toga, u sobi je bio samo brojčanik i veliko crveno dugme pored njega. To me već dovoljno uznemirilo. Nešto me je više uznemirilo to što nije bilo ni vrata ni prozora, bar koliko sam mogao da vidim. 4189. Da, nisam se prevario, nigde ni vrata ni prozora. Prepipao sam zidove i podove i nema ni pukotine. Tavanicu ne mogu da dohvatim, ali čini mi se da je ona potpuno zatvorena. Zidovi su previše glatki, to sam shvatio, kao da sam zatvoren u veliku plastičnu kocku. Udarao sam obema rukama po zidovima, vikao, dozivao, niko ne odgovara. Pritiskam dugme. 6000. 5999. Da, pravo trebalo da mi bude jasno. 5911. Čekaj malo. Ako nema ni vrata, ni prozora, ni svetiljki, kako ja onda vidim? 5880. Zidovi. Zidovi se sjaje vrlo blagim belim svetlom. Mora biti to. A ja onaj brojčanik baca nešto malo svetlo. 4574. Koliko je ono 6000 sekundi? 10 sati, 1 sat, bol me glava. A ja ono što sam povratio počinje da se osjećam. 3412. Nešto manje od 2 sata izračunao sam, ali ne znam koliko mi to pomaže. 2355. Shvatio sam da vazduh mora da dolazi od negde. Pokušao sam da pomerim kauč, ali izgleda da je prikucan za pod ili zid. 2119. Pocepao sam sve jastuke i razvalio sam kauč. Iza nema ništa. 1350. Ruke mi krvare. Udarao sam po zidovima, skakao po podu, nekoliko puta pesnicom udario tavanicu i ništa. Osim što sam se obogaljio. 1173. Više nisam ni mamuran. Panika je potpuna i očajan sam. Ponovo pritiskam dugme. 5999. Koliko je strašno što se ne čuje ništa. Tek sad mi to pada na pamet. 5931. Lažem. Ako umirim disanje, čujem brujanje mehanizma u satu. I ništa drugo. 5723. Sad mi sve čini da čujem lupanje sopstvenog srca. To je nemoguće. 5346. Da li nemoguće? Čitao sam negdje da su ljudi zatvarali u mračne prostorije u kojima nema spoljnih zvukova. 5188, 5187. Koliko sam već ovde? Palo mi je na pamet da nemam pojma kada sam pritisnuo dugme prvi put. Nikoliko puta sam ga pritiskao već. Jednom, dva put, 4951. Mamurluk, kako je to ono što me je spopalo, uglavnom mi uminuo. Sad sam potpuno budan i svestan. 4948. Nije da mi to znači, Bog zna šta. 4736. Hajde što ne znam koliko sam ovde, ali koliko ovo može da traje. Hoće li umreti od gladi, žeđi. 4419. Za koji kurac sam uopšte pomislio na vodu, sad mogu da mislim samo na to kako mi se suša usta. 4207. Mislim da sam čak malo i gladan, ali mi srećem ono bljuvotina ubija apetit. 3966, zabrao sam se. Šta ću da radim sad za WC? I pišao mi se. 3841, ok, i to sam obavio. 3610. Smrad postaje sve gori i gori, ne znam šta da radim. 2571. Da pustim brojčanik da dođe do kraja. 5999. Ne vredi. Uspaničio sam se, a sat još nije stigao ni do 1000. Kakva sam pička, to je strašno. 5178. Besnim. Ruke mi dalje bole od udaranja po zidovima, ali mislim da neću izdržati da ih ne napadnem ponovno. Znam da nema smisla. 4836. Šaki me srbe da uradim nešto, ali još ne mogu da se nakanim, još ne mogu da se ohrabrim. 1651. 1643. Ne mogu da ustanem. 1602. Negde oko 2000 sam poludeo i bacio se na zid. Udarao sam ga rukama i nogama, vrištao, plakao i mislim da sam ga na kraju udario i glavom iz čistog očaja. Mislim da me to oborilo, imam čorobu neverovatnih razmera. 1499. Ustao sam i ponovo povratio. Je li ovo potres mozga?
1048. Sada sedim na guzici, izubijen, ugruvan, ubljivan. Ne znam šta da radim. 999. Mislim da nikad nisam dopustio da stigne do ovde. 997. Sada sam na klackalici između rezigniranosti i panike. 950. Dakle, da preskočimo ovaj dosadni, jel? Što je? Okay. Možda da ne čitaš vreme? Čitam, sve jedno je, jer uglavnom ga ima. Idemo od 134. Eto, a nisam mislio da imam više šta da ispovrećam, odvratno. 122, pomiren sam, što god, samo da se ovo završi. 90. Ležim na podu, gledam u plafon, nema još mnogo. 73. Daš minut ili nešto malo više. 59, evo sad je minut. 51, kladim se da ovo sve neka žestoka zajebancija kao onaj film sa Michaelom Douglasom. 45, ovo će da dođe do nule, skrivena vrata će se otvore, iskočit će prijatelji, familija, 36, igra se zove film. 20, evo, pri kraju. 17, samo još malo, 10 sekundi, 7, 3, 2, 1, 5999. Koja sam ja pičketina, to stvarno nema nigde. Hvala. To je dakle samo jedna, i to mislim 80% od samo jedna priča koju možete da pročitate u ovoj zbirci. Da. Ali listam knjigu i samo da kažem da je jako lepo uređena i dizajnirana. I pregledna, i izbor fonta, i margine, i sve, mislim, prosto vidi se da je uložen u trud u to i veoma lepo izgleda kada se lista. Sad za čitanje još ne znam, ali na listanje je odlično. Lako je kad imaš nekog da lista za tebe. Naravno, okej. Da li još neko ima neki nerazuman zahtev ili primetbu ili... Da ponovo pročitaš istu... Odlično, čekaj. Malo izraženije. Ne, no. Jedno izraženo pišem, da još izraženo da čitam. Ako je to sve, mislim da smo se onako pošteno uparili ovde. Ja ne bih imao šta da kažem dodatno, ne znam, da li si iznao dovoljno količinu dobronamernog preterivanja u moju korist ili želiš da dodaš još nešto? Ja sam također rekao sve što sam imala, samo bih se još jednom zahvalila našem sagovorniku na uloženom trudu oko ove knjige i na dolasku. Tako, hvala vam i hvala svima vama. Tako da vidimo se, nadam se, iduće nedelje.